pio kad ti kažem. Ali ti. Molim te, postavim ja vas pošto ti vi mene. Ne, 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 ja. Kako malo zlo. Neće ona dosta njom. Pa doći ti glave to malo zlo bre, ljubičasti. Nema šanse na pole, ti bolesti. Doći ti, čuti, Milana bre. Smiri se, Milana. Milana. Nema šanse. Milana. Nema šanse. Milana, pogledaj oči, pogledaj oči. Dobro, Milana. Ja idem s njim. Ne, ja idem isto. Ja neću da ostavim ovdje. Izgrabila me policija. Polomila je isto. Dobro, nije to dobro. Daj, kurva! Daj, kurva! Ajde, idem. Ajde, kurva! Idem. Pevaj sad. Kako pevaš? Ti si ga najebo, sine. Ovo zlo, ovo zlo te radi ko budala. Pevaj, kurva. Dođi ovo. Meni fali. E, vidiš šta radi? E, moj sad, ne pozivam za sad. Jesam ja krivo što je za svoje djete. Da uzimam za tvoje buhljava kurvinska usta. Ajde. Jebem te usta kurvinska kurvinska kurvinska. Ajde, pevaj, kurva. Jebem te samo na to dači. Pusti debila. Pusti kako zlo. Pevaj, kurva. Kako zlo. E, niko nije pipnuo. Ide i viće udarila me. Pazi kako zlo. Vratit ću se ja sutra. Sutra. Pevaj, kurvo. Vidi, pipnula je niko nije. Kako zlo malo. 20 godine ima kako zlo. Drme stvar, ne može drme stvar. Ne može drme stvar. Ne može drme stvar. Ne može drme stvar. Ne može stvar. Ne može stvar. Ja što mi tu? Ne, ne može drme stvar. Ne može drme stvar. Ne diramo niko stvari. Dođi ovdje. Ne može drme stvar. Ne može drme stvar. Ne Vi ste rođeni za realiti. Vi ste rođeni za ovo mesto, Indijanci, bre ludi. Kreva, uzela je prvo i bacala nam stvari. Mirana! Što je bilo? Ovo bilo to, su moram da uradim. Pa ja vam ne bi dao kutelj piva da popijete u životu, Indijanci. Mirana! Aj, pevoj, kako pevoj? Sedi malo iz kulere. Sedi malo iz kulere. Za ovo što mi štupalo gocu. I što mi izudarila. Ova buk se. Hajde, nema stvar, naravno. Samo je pusti. Samo stvari da mi dješ. Ajde, doći. Mladima dali su SMS za ljubav. Sad kada te nema, gdje ću? Hvala. To je kvalitetna haljina, bre. Hajde, ajde uzi. Za ovu kostu. Opa, sačuvali mi haljinu. Pa sačuvali mi haljinu. Ja pa te ne mogu sučiti sa ženama, znači neću se učiti sa ženama. Šta je kurvo? Kak Indijanci, ova viče udario me, on naseda. Ona će od ovog čoveka da napravi, ima da ga, ima da ga sjepe do koske. Znači, niko nije udarila. Idemo, brate, da popijemo kolo i popušimo. Jeste Miljana ovako uradila. Ali, brate, ovoliki razmak između nje. I onda vidite, Terza, udarila me Terza. I Terza se upali, uši mu se za crvene. Majke mi mile, kunem ti se. Sada Miljana, više nemojte nadogradnje ni da stavljaš. Hajde, brate, da... Hajde, a to sam ja rekao još pre neki dan, pre što se ovo desilo. Malo zlo, zlo. Terza, udri ih. Terza, pičko. Terza, bojiš se Kukavica. Terza nije Kukavica. Nije Kukavica, dečko.